mesna zajednica ne može možda da zaradi, ali svojim angažmanom može mnogo da pruži. I da bi svi bili zadovoljni, bitno je da se mesnoj zajednici pomogne. Šta biste rekli mladima iz vašeg ugla, koja bi bila poruka, kako da ih na neki način motivišemo da se zainteresuju i da pomognu koliko mogu? Pa mladi, sad, to se sve odnosi na mlade koji ne žive u selu. Oni dolaze, vole da dođu, ja vidim da vole i dolaze vikendom, provode vikende tu, ali njihov provod je uglavnom se svodi na noćni život, na neke, treba da se nekako da se animiraju, da nešto da odrade i još, ne samo da se noću provode. To bi možda bi mogli u tom pravcu nešto da radimo, ali stvarno vole da dolaze mlada deca, vidim to u zadnje vreme, baš primećujem i dolaze. Vikende provode tu, možda zbog korone, ali mada vidim da imaju interesovanje. I to mogli bi da osmisle neku manifestaciju pa da zajedno sa vama, da dolaze oni, njihovi prijatelji, ali i ostali sugrađani. Ali da ne dolaze samo za jednu vrstu provoda, nego da nešto osmislimo, da radimo nešto, da odradimo nešto. A mislim da imamo mogućnosti to. Ima ljudi sigurno taj, da možete taj, se organizirati. Taj, recimo, meni je to je prvi je prioritet. Da li će da bude bazen ili neće, tu imamo vodu, baš mnogo vode, ali imamo mesta i za taj pečurke, da se napravi igralište. Igralište već postoji, ima golova, ima, ali to je sve zamrlo, sve. Nema mladih, nema ih. Ali će ih biti. Ajde da se nadamo. Ovo je poziv za sve njih koji imaju bar malo slobodnog vremena, makar vikendom, da dođu i da očiste makar ispred onoga što je njihovo ovde, ispred svojih kuća, ispred svojih kapija, a onda da pomognu i komšijama, pa da svi zajedno napravite selo, da bude koliko toliko uradno i da se svi okupljate malo češće u jednoj nedelji. Pa ja bih voleo, stvarno bih voleo da bude tako. I manje više zbog mene nego zbog njih. Jer oni su budućnost naša.